Ćao svima, dragi naši, nadam se da ste dobro. Danas ide izvlačenje, kao što mnogima poznate, novima ako nije poznate, bit će upoznato. Danas je znači izvlačenje, idemo ono, okreće se kolo sreće pa da vidimo koga će ta sreća da obode danas. Evo, ja ću, kao uvijek, okrenut ću ja glavu, jer da to sve bude onako pošteno i kako treba. A malo hoćeš podignuti ruku ili... Pa, kako misliš? Podigni malo. Ovako, hvala. Da, a ti kad hoćeš, zabodi. Oh, baš mi da, sad. Tak. Gdje je uvoljeno? Ja vidim, jer sad možeš i ti pogled, čekaj sam da ja priđem sad. Evo, dobište. Ono, priđemo da se vidim. Ovo od usko. Ceca Marija piše. Uh-huh. Ceca Marija, ja. Da, to je Svetlana, čerka joj Marija. Okej. Okay. I čestitamo, Ceco. Bravo, Ceco, čestitamo. Super, eto vidiš. Ti sad možeš. ja ne pustam u emisku dok god ne dođeš ti da mi dodaš ruke ovaj. Pa možeš ti sad. Okej, okay, sasmo... Ajde, dobro. Sad ćemo Ceca Marija, evo ga ja, čak. Ja jednu tačkicu, tu sedamena tačkica, eto, to je to, vidiš. Evo to, Ceca Marija. Ceca Marija, jeste, ja, stavio isko. Ja. Ceca i Marija tačkicu. Mm-hmm. I znači, sad ću ja to vidjeti da primaknem. Da se vidi. Evo. Imaju sve to. Crvena tačkica stavita. Čestitamo od sveg srca. I znači očekujemo 5 namirnica. A u svakom slučaju. Bez ikvog recepta. Ja, imati 5 namirnica, da pa će biti opet neke lijepe kombinacije, to će se kombinirati. Neki lijep ručak ili nije bitno nešto će da bude. Da li bude gustira. Da ja gustiram to. Eto, čestitamo, znači očekujemo 4 namirnica i nadam se da će svi kao uvijek, da čestitaju isti u komentarima. Onda ja to sad idem postaviti, tako da bude ko je izvučen. Ja. I? Super, znači do sljedećeg recepta... Tamo gledaj, ovo je mene! Znači do idućeg recepta ili kako ja to recepta da kažem, znači to će biti recept da se kombinira do tog što će se poslati, da se pravi i čao, prijatno. Sve najbolje. Sve najbolje.